kako je krenula automobilska industrija, uopšto je ekonomskoj, pa mogu da kažem i globalnoj svetskoj krizi, ili se najbolje prodaju najskuplji automobili, ili oni najjeftiniji. U celu tu priču su se umešali naravno i Kinezi koji nude i jedno i drugo. Međutim, nekako, ajde možda i zbog nas novinara, zaboravili smo na one stare asove automobilske industrije koji su u svojim kategorijama bili sinonim za pouzdanost, za kvalitet, za dobru cenu u drugoj prodaji, a nisu previše koštali. Jedan od njih je Suzuki Vitara. Dugo godina je Suzuki na neki način oklevao da Vitaru elektrifikuje, sada znamo nam dolazi i električna Vitara, ali isto tako su se potrudili da, uslovno rečeno za običnog čovjeka, ponude i korisne hibride. Potpuni hibrid i blagi hibrid u kojem se danas nalazimo. Ovo je redizajnirana linija Suzuki Vitare 2025. godine. Spolje gledajući, nema tu nekih velikih noviteta. Suzuki je kod Vitare malo sredio stil sa novim dizajnom rešetke hladnjaka, sa horizontalnom hromiranom trakom, novim dizajnom prednjeg branika i novim krovnim spojlerom. U sve te promene možemo dodati da je Suzuki Vitara sada jedan veliki, ali vrlo elegantan automobil, a same njegove proporcije koje se ogledaju u dužini od gotovo 4 metra i 20 cm sa 2,5 metra međuosojinskog rastojanja odaju javnu tajnu o velikoj količini unutrašnjeg prostora. Imamo dovoljno prostora za ramena, dovoljno prostora za telo. Automobil je, ako prosto rečeno, iznutra vazduša, dakle imamo potpuni pregled, ima mnogo staklenih površina i vozača i ostali putnici imaju odličan pregled ne samo na put, već evo, kad imamo prilike i na ovu divnu prirodu koja nas okružuje. Sedimo povišano, dakle imamo odličan odnos između sebe i puta. Imam i dovoljno prostora za glavu i nema onog laganog, ali iritirajućeg dodirivanja kose sa nebom automobila. Dakle, apsolutno, što se tiče komfora, Suzuki Vitara je automobil koji je položio i mogu slobodno da kažem da je u ovoj kategoriji jedan od automobila koji nudi najviše. Unutrašnjost, pa evo vidimo, tu se nije mnogo odmaklo od prethodnog modela. Plastika bi oko mogla biti bolja, međutim znamo dobro Suzuki kad to sklopi, kad napravi, kad namontira, to traje decenijama, pa samim tim smo i u situaciji da kažemo mogla bi biti lepša, ali veoma kvalitetna, mogla bi biti lepše dizajnirano, ali opet ne umiremo u lepoti, već u onoj praktičnosti, a Vitara tu nudi zaista mnogo. Ispred mene imam klasičan analogni sat, ja to ljudi volim, bez obzira na sve ove digitalizacije nekako. Vjerojatno ja i moja generacija kad sednem u automobil pa vidimo ove cajgere ispred sebe, sa malo nešto digitalnih funkcija u sredini, prosto nekako naša krv opet počne da struji kroz žile. Jednostavno, to su elementi sa kojima smo odrasli i stasali i evo, sada smo na neki način još uvek možemo da ih koristimo. Centralni displej je takođe promenjen, on je sad osetljiv na dodir, a vidimo, malo je tu on staromodno smešten, sad tu ne možemo mnogo da biramo, tako je kako je, a ono što bi prigovorio, odnosno prethodni model, to je ovaj deo ovde gde se nalazi kamera koja posmatra vozača, dakle, veliki brat posmatra vozača. Evo već sad, kad ja skrenem malo pogled sa puta, upozorava me, kaže, mi odraža gledanje na put, ne u kamere. Tu je nekada bio klasičan sat, sada je tu oko kamere i to je možda što mi u ovoj našoj retro priči ovih instrumenta nedostaje. I mislim da su napravili grešku što to nisu zadržali, bio bi odličan štos. Displej klima uređaj je takođe izdvojen, veoma je lepo dizajniran i mogu kažem da je onako ceo automobil izuzetno prost i jednostavan za upotrebu. Imamo i grejanje sedišta koje je pohvalno, jel da, kad dođu malo hladniji dani. Nazad se sedi isto dobro, prostora za glavu ima, za noge ima. Ono što, eto, ne može sve da se stavi u 4,2 metra i mnogo prostora za putnik i veliki prtljažnik. Možda najveća mana Suzuki Vitara je relativno mali prtljažnik u odnosu na konkurenciju. On je negde oko 360 litara. Mogu je biti veće, ali sedišta se obaraju, tako da ovde nema previše opreme, uključujući šestostepeni manuelni menjač, ali bez obzira na sve to, ja nekako uživam u vožnji. 1,4 litarski turbo benzinac je do nekog režima od 3,5 do 4000 obrtaja, isto veoma tih. On raspolaže sa 110 konjskih snaga i njemu još doprinosi mali elektromotor od 16,5 konjskih snaga koji je u tom
paketu lakog hibrida, što znači da sve zajedno imamo negde oko 125-126 konjskih snaga, što je za ovu 1200 do 1300 kg tešku karoseriju sasvim dovoljno za nekako, ajde da kažem, prosečne performanse. Obrtni moment od 235 Nm bi mogao biti nešto viši kada govorimo pre svega o off-road pretenzijama ovog automobila, jer Suzuki Vitara je, pa ajde mogu da kažem, uz Dacia Duster i još poneki model, jedan od retkih SUV modela koji nisu previše skupi, a koji su nekako namenjeni i za vožnju po gradu i za vožnju na autoputevima, ali isto tako i za dobru terensku snalažljivost. Odstojanje od tla od 18 cm je sasvim dovoljno za ozbiljne ambicije i ono što je jako važno da ispod 30.000 eura možemo dobiti Vitaru sa automatskim menjačem i sa pogonom na sva 4 točka, što je stvarno u odnosu na sve što pruža ovaj model vrlo prihvatljivo. Do stotke stiže za neki 9,3 sekunde, maksimalna brzina je 195 km/h, dakle praktično negde u proseku klase. Dinamika vožnje nije loša, ukoliko se radi malo više na menjaču, bar kad je u pitanju manuelni model, očekuje se od vozača da bude malo vredniji, da bi se iz motora izvuklo što više snage i nekako kompenzovao taj relativno mali obrtni moment. Ono što je još jako bitno reći, to je da je upravljivost solidna, nije onako da kažem za čistu peticu, međutim, u odnosu na kategoriju kojoj pripada, zaista dobro vladam upravljačem, dobro sluša i na neki način, kao što sam već rekao, pravo je zadovoljstvo voziti ovaj automobil ukoliko nismo previše agresivni. U tom smislu i potrošnja koja je negde ispod 7 litara na 100 pređenih kilometara, u gradu troši oko 6 litara, tu naročito pomaže ovaj laki hibridni električni sistem, zato što štedimo najviše goriva. Međutim, ako izađemo na otvoreni put u malo agresivniju vožnju, ta potrošnja će preći 7 litara, ali neće premašiti 8 litara, što je takođe jako pohvalno. Sve u svemu, Suzuki Vitara nove generacije položili što se tiče stila i što se tiče vozačkog osjećaja i što se tiče jednostavnosti interijera i naročito što se tiče komfora. Ukoliko tražite automobil koji nije previše upadljiv, a koji će vas bez ikakvog problema služiti godinama, pa da ne kažem možda i deceniju, i da na kraju možete dobro da ga prodate, to je sigurno ovaj automobil. U baznoj verziji koju mi danas vozimo, on košta negde oko 22 do 23.000 eura, one maksimalno opremljene su tu negde oko 29.000 eura, tako da možemo reći da se Suzuki potrudio da ponudi jedan širok segment modela koji će dobro parirati konkurenciji. I sad evo, na kraju krajeva zaključujem, možete da birate da li želite dobru, proverenu klasiku ili avanturu sa kineskim hibridima. Pa ne znam, razmislite sami, ja sam rekao što se Vitare tiče, sve što je najbitnije. A i o Kinezima smo dosta toga pričali. Vidimo se, živjeli!